i ovo je taj maleni eksperiment gde je sada već druga izložba, gde predstavljamo mlade savremene umetnike, najbolje savremene umetnike sa naših prostora. Ivona Bleskonja, Aleksandar Todorović, Nikola Marković, Nataša Kokić, Marko Marković izlažu večeras, može svako da dođe da pogleda. Struktura stanovništva na Vračaru je uglavnom populacija koja je intelektualna, da kažem, više obrazovanja. I ne treba, oni znaju šta se ovde izlaže i dolaze nam svakog dana i pitaju, jao, baš je dobro što ste ovako nešto napravili na Vračaru. Što znači da nedostaje, svi oni znaju da ovakve stvari postoje, samo nema na prostoru, jednostavno na opštini Vračar. Tako da ja pozivam ljude koji već znaju šta postoji od kulturne ponude u Beogradu, da dođu i ovde, jedno mesto novo.